Reci mi, molim te, kako je krenuo dan? Je li bilo nekako... Uzbuđeno. Uzbuđeno. Legla sam rano, ustala sam jako rano i vratila se u krevet u 12 negde da spavam. I bilo sam, ne, kao ustajem ponovo, ne mogu da spavam. Uzbuđena sam, došli su i moji i onda sam jako onako srećna i uzbuđena. Da. E sad, s obzirom na to da je tebi bio rođendan. Da, pre dva dana. Da, malo neke detalje od tog prvog dana, pošto se danas tek slavi, ali od tog prvog dana kako te dečko iznenadio? Kako... Joj, ne bih o tome, stvarno ne bih o dečku, ne bih o tome kako me iznenadio. Čekaj, ali ima nešto na ruci? Čim nećeš, nema. Sama sam sebi kupila. Ja sam sama sebe častila za rođendan. Da se sećaš šta si tada poželjala? Sigurno mi se bilo rastošli kao danas. Šta sam poželjala? Sam da prođem u Zvezdama Granda. Sećam se toga. Kao da je juče bilo. Baš mi je brat od tetke juče poslao, prekjuče kad mi je čestito rođendan, poslao sliku kad sam imala, pa tako, 15, 16, 17 godina kad sam bila plavuša. Tako da sam se vratila u to neko vreme. Lepo, stvarno lepo. Ali ovo se vratila u kao plavuša? Nikada. Ne. Šta si sada veliko želala? Samo dobro zdravlje i baš mi to nekako fali. Stalno sam na putu, stalno sam iscrpljena i to mi nekako fali, stvarno. Jesi ti nerečala što neće svoje pesme, ne pije, mama ne bi mu se ne pije. Da, mama mi je striktno zabranila. Kaže, nisi mi džabe snimila tu pesmu za mene, nemoj da piješ. Kažem, neću, ne brini se, ja sam danas domaćin, domaćica i neću da se baš zapijem sada. Jesi li bolja riba sada nego što si bila sada, kada si punila 20 godina? Sada, baš sam se gledala malo. Jel to znači da su godine samo broj, da devojke ne moraju da se brinu? Pa ne moraju da se brinu, godine su svakako samo broj i mislim da to je onako bez veze i rečeno kao ima 30 godina, wow. Ali dobro, moja baba bi sad rekla, ti si već spremna za turšiju. Da, a ne za udaju? Pa za turšiju, pa što se nisam još udala. Jel razmišljaš nekako? Pa svakako da razmišljam da budemo ozbiljnije u tom nekom smislu i da biram partnere koji su ozbiljni, koji su u tom nekom, da kažem, smeru. Da nemam, ne želim da gubim vreme, jednostavno sam u tom nekom smislu sazrela. Dosta toga si postigla sa svojih 30 godina. Šta je ono što je uvek misija želiš? Joj, to ću vam reći, stvarno nije kliše sad da kaže ona priča. Ne bih da kažem i da pričam, ali svakako da postoji. Ja svake godine neki cilj sebi onako zacrtam i posle toga radim na tome. Tako da ima mnogo toga što još uvek želim da ostvarim, stvarno. Da li misliš da si naučila i svojih grešaka do sada da probavljaš? Molim? Da li misliš da si naučila i svojih grešaka? Ja sam neko kuću samo i svojih grešaka, tako da ja svoje greške skupo plaćam. Otvori grešku, koja ti još iznenadio za... Moja drugarica Anđela. Znamo šta ti je ona pokonila, kako ti je razdjeli prijeti. Evo, samo ti se javi, neče. Pa javi se, nismo mi strašni. Ne. Ako vidi alkohol, možeš. Možeš i na zvučnik. Ne, ona me iznenadila sa balonima, sa cvećem, donela mi je tortu i tako. E, nešto me zanima. Mnogi tvoje koleginice ove godine snimaju albume i izdaju. Da li se nešto po tom pitanju dešava i kod tebe? Tebi je koliko već, osam, devet godina na scenu. Da, radim nove pesme svakako, ali neću ove godine stići da uradim album, nisam našla dobre pesme. Mislim da malo je autorska kriza što se toga tiče, želim da mi budu kvalitetne pesme, ne želim da snimam neke limunadice i nešto što će brzo da prođe, želim da to traje i da ostane. Ali nikad više albuma nije bilo? Nikad. S jedne strane... Ali su sve dobri, iskreno da ti budem, ja sam poslušala par albuma i svi su dobri. Svi su dobri na svoj način, stvarno. A koje pesme su hitovi? Čiji da izdvojim? Pa evo, na primjer, od Teta Irović mi se jako dopada novi album i ovaj i prethodni. Od Barbare Bobak je super album. Andreana Čekić, ovo što je do sada izbacila je ono, predobro, tako da... Nisam ništa dalje slušala, iskreno. Pa ja sam to uvek pričala da bi volela ono sa Cecom da snim duet. E, kada smo kod Cece, da li si čula informaciju da će ona snimiti duet i objaviti i sa Vojažom? Jesam. I? To mi je, kako ti izgleda taj spoj? To mi je genijalno. Ali apsolutno genijalno, zato što... Pa mislim, Ceca šta god da otpeva, to će biti
i da otpeva, što bi rekli, recept za kolače će biti hit. Tako da mislim da s kim god da snimi duet, jedna je jedina Ceca i ne možemo sad da poredimo Cecu ni sa kim. A sa kojim reperom bi ti snimila? Ti se sviđa? Pa šta znam, nisam neki sad... Možda sa Nućijem, on mi je onako top. On, što se tiče... Ono što on radi i što snima, to mi se baš dopada. Aleksandra, da li bi sutra, recimo, ukoliko se udaš, odlučila sa svojim partnerom da se vratiš u Žitavić? Ili živite tamo? E, pa šta da idem, mislim, mogu da idem na odmor, to ja sam tamo uvek dobrodošla i... Ali nekako se ja uvek i rado vraćam tamo. Evo, kao što ste videli, moj prvi auto, ja sam ga poklonila bratu, kupila sebi novi, slupala ga i eto, brat opet dotero auto, kao... A ne, vraćam ga, posle, ja sam se samo dovezla na svoj rođendan dok ne kupim novi auto. Ali što se tiče života u Žitorađi, ja... Rado se uvek vraćam tamo, stvarno, i obožavam. Jesi kupila dečku auto? Molim? Jesi kupila dečku auto kao poklon? Što bi ja njemu kupovala auto? On mi usunio za koje iznenađenje. Pa za rođendan njemu je skoro bio rođendan. Ne. I kako je žena Ace Pejovića njemu poklonila? Nisam, nije mu potreban auto. I reći vam sada, kako je bio provod u Maldivima? Bila si sa dečkom? Prelepo je bilo. Jeste nas je malo omela kiša, stalno je padala, nisam mogla baš da se isunčam onako kako sam htela. I ja sam inače neko ko se plaše bubica stalno i stalno su me napadale i to je nekako bilo šlo ono. Jurile su one mene, ja njih, ali svakako provodi im ono što je najvažnije, najbitnije, da sam ja napunila baterije i da sam ja došla odmorna i spremna da radim, da. Da li si novac koji si uložila tokom karijere, koliko si rešila da daš u Žitorađe, u smislu? Da pomogneš svojim rodilama, nekom materijalnom smislu? Pa ja uvek pomažem, mislim da... Šta god, ja ne mogu da dopustim da ja uživam i da ja nešto imam, a da oni nemaju. Tako da uvek gledam da ukoliko sam ja srećna, ja želim da i oni to budu i da njima priuštim sve što do sada nisu imali. Još jedno pitanje, da li si možda odbila neku pesmu koja je postala ni pevača? Nisam. Gađale su me pesme. Gađale su me dobre pesme. Hvala ti. Hvala i vama.